Бура, скочи, брате. Ух, сине. Високо je. Мајстор, јел би имао муда, брате, да скочиш? Одакле, брат? Ти имаш падобран пораз. Одавде? Да, брате. Па не би још повукао, брате, дугме од падобрана, већ би био доле на земљи. Није велика висина. Ја би се усрол, бураз, не би ни знао како да отворим, брате. Сереш, брат. Сереш, брат.